Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče i naravno dobrodošlicu u 19. emisiju u 106. ciklusu vašeg najdražeg porodičnog kviza TV Slagalica. I sada je naravno moment, kao i na početku svake emisije, da vam predstavimo večerašnje goste, odnosno večerašnje takmičare. Na poziciji plavog takmičara večera sa nama Srđan Jeremić. Dobroveče. Dobroveče. Zde dobro, Srđane? Jesam, svakako posle tri pobjede je mnogo lakša atmosfera. Svakako lakše. Tri pobede. Da li već sebe vidite u četvrtfinalu? Ne, ne, ne. Još uvek ne. Još uvek ima da se radi do toga. Mnogo sreće vam želim večeras. A njegov protivnik se zove Dragoslav Savić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Jeste dobro, Dragoslav? Dobro. Da nam se predstavite ukratko. Rođen u Beogradu. Ovde radim u privatnoj firmi. Dosta malo da se igramo. Tako treba, naravno. Da vidimo bolje ovde nego u kući. Omiljena igra u Slagalici. Brojevi i slava. Poštovani gledalci, eto, predstavili smo vam večerašnji takmičarski par. Idemo odmah na prvu igru, a to je naravno Slagalica. I ovog momenta počinjemo prvu igru. Sastavljaćemo reči uz pomoć slova koje birate vi, Srđan. Izvolite. Hvala. Stop. Evo slova. Stop. T, A, I. Stop. Stop. R, A. Stop. Stop. Č, A. Stop. Stop. B, I. Stop. Stop. ZV. Stop. I stop. AM. Vreme. Vreme nam je isteklo, sada je moment kada ćemo vidjeti ko se bolje snašao u ovoj igri, Srđane. Samo 8. Dragoslave? Isto 8. Dobro, da vas čujemo, Srđane. Izabrati. Izabrati, vaša? Začarati. Začarati, dobro. Naša reč ovoga puta ima 11 slova i to je reč zamračivati. Da vidimo ko će složiti dužu reč u drugom delu igre. Svakako birate vi, Dragoslave, izvolite. Stop. Stop. Evo vaših slova S, I. Stop. Stop. R, E. Stop. Stop. Š, T. Stop, stop. Ol. Stop. Para. Stop. K-E. Vreme. Vreme nam je isteklo. Prijavljujete reč od? Probaću 11. Odlično, ovi? Isto. Isto. Da vas čujemo. Proleterski. Proleterski ili proleterski? Ski. Proleterski. Vaša? Pozi. Isto. Pozi. I naša ista reč. Vama slede i poeni i Boga mi dodati poeni, Dragoslave. Odlično. Vreme za drugu igru za večeras. Dakle, prelazimo na igru Moj broj. A vi birate brojeve, Srđane. Hvala. Stop. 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 Boga mi je lepo. 83. Tražimo, možete koristiti brojeve. 8, 1, 2, 5, 20 i 75. Vreme? Ne treba. Ne treba vreme. Odlično. 75 plus 8. Vi ste brži od sve. I ovo je tačan broj. Vi dobijete 10 poena. Mi smo računali na isti način i prelazimo odmah na drugi. Deo ste spremni. Da, naravno. Vi birate brojeve. Izvolite. Stop.
Stop. Traži se broj 939. Možete se poslužiti brojevima. Stop. 6, 1. Stop, stop. 6, 9. Stop. 15. Stop. I 50. Vreme. Vreme nam je isteklo. Broj prijavljujete? 938, mislim. Tačan broj. Srđane, tačan broj. Izvolite. Otvorena zagrada. 50 plus 6 plus 6. Zatvorena zagrada. Puta 15 i plus 9. To je to. Mi smo računali ovako. 15 puta 9 puta u zagradi 1 plus 6 i minus 6. I Megdan se nastavlja u igri korak po korak. Znate, već postoji zadati pojam. Naši takmičari treba da otkriju koji je to pojam uz pomoć 7 koraka. Prvi za večeras glasi, Srđane. U doslovnom prevodu značila bi podizanje vela. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Idemo na drugi. To je reč grčkog porekla. Može svadba. Ne. Dalje. Idemo na korak broj 3. U naslovu je filma Francisa Forda Coppole. Izvolite. Kum. Ne, Dragoslave. Dalje. Evo narednog koraka, on glasi, to je naziv poznate rock grupe. Srđane. Dalje. Dragoslave? Dalje. Evo još lakše koraka, ima svoje jahače. Apokalipsa. Apokalipsa, 13 poena dobijate, Srđane, i da otkrijemo poslednje dva koraka koji glase. Često se koristi kao sinonim za kraj sveta i to je poslednja knjiga Novog Zaveta, Apokalipsa. Naravno, dele se poeni i u drugom delu igre, Dragoslave. Prvi korak za vas glasi. Prilično je lak. Izvolite. Pamuk. Ne već. Dalje. Idemo dalje. I prilično inertan. Šta kaže Dragoslav? Govor. Ne već. Možda vazduh. Ne, idemo na treći korak. Njegov broj je 2. Šta kaže Dragoslav? Dalje. Šta vi kažete? Helijum. Helijum. Ovoga puta vi dobijate 17 poena i da otkrijemo ostale korake. Ime je dobio po najbližoj zvezdi, ima svoje balone, tečni se koristi za hlađenje i njegov simbol je He, helijum. I došli smo do igre Skočko, da vidimo ko će bolje kombinovati naše znake i doći do poena. Srđane, počinjete vi. Hvala. Tref, tref, pik, pik. Jedan pogođen nije na mestu. Pik, tri karone. Jedan pogođen nije na mestu. Herc, pik, herc, herc. Jedan pogođen. Zvezda, pik, zvezda, zvezda. Da vidim. Ništa. Karo. Skočko. Herc, tref. To je to. Poen iz vas, Srđane. Dragoslave, red je na vas. Izvolite, vaša prva kombinacija je... Tref, tref, pik, pik, pik. Tref, tref, pik, pik, je li tako? Da. Dva pogođena na mestu. Tref, herc, herc, pik. Da vidim.
Tri pogođene, jedan nije na mestu. Tref, herc, pik, kara. Tri pogođene, nijedan na mestu. Skočko, tref, herc, pik. To je to. Poeni i za vas u ovoj igri, Dragoslav. I ovog momenta pred nama 10 pitanja u igri Ko zna zna, prvo glasi. Koje je rešenje zagonetke? Grbovo prase sve polje popase. Tačan odgovor je srp. Idemo na drugo. U koje instrumente spada prim? Šta nam kaže Srđan? Požičan. Tako je. Idemo dalje. Koji je gas najlakši? Izvolite. Može helijum. Vodonik. Idemo na naredno pitanje. Šta je čirak? Tačan odgovor je svećnjak. Evo i narednog. Šta je u laboratoriji tarionik? To je u domaćinstvu. To je u domaćinstvu avan ili stupa. Šesto pitanje za večeras glasi koji je bio šifrovani naziv za desant na Drvar 1944. godine. Tačan odgovor je Konjićev skok. Idemo odmah na sedmo. Ko je napisao zbirku pesama Vunena vremena? Tačan odgovor je Gojko Đogo. Evo i osmog odmah. Ko je napisao scenariju i režirao film za Kralja i otadžbinu? Tačan odgovor je Radoš Bajić. Pretposlednje pitanje za večeras. Najkraća pritoka Drine je... Vrelo. Poslednje pitanje glasi koliko prepona ima u atletskoj trci 110 metara sa preponama. Tačan odgovor je 10. Verujem da su naši takmičari odahnuli kada smo završili igru Ko zna zna, da vidimo kako će se snaći u asocijacijama. Birate polje? Hvala. A3. A3 struk. Poda pojas. Tako je. A konačno? Automobil. Ne, birate vi? B2. B2 kosa. Kolona B, šnala. Tako je, pojas šnala. Dragoslave, možete li da pogodite konačno rešenje? Kajš. Kajš. Tako je. Rešenje kolone B, stezanje. Rešenje kolone G, tašna. Konačno rešenje kajš. Kajš se nosi oko pojasa, šnala na kajšu, stezanje kajša i kajš na ženskoj tašni. Oporavljaju se naši takmičari posle prethodne igre. Idemo na vaš deo asocijacije. Izvolite. A3. A3, putni. Da nije podao računar. Ne. Ko je vaša? A4. Režija. Nalog. Ne. Dragoslave? A1. A1. Izdaci. Troškovi je kolona. Troškovi. Konačno možda? Da nije konačno kredit. Nije. Idemo dalje, Srđan. B4. Čizme. Obuće. Ne. Dragoslave? B2. Točak. Kolona B, zima, zimski. Ne. B3. Lopta. Guma. Guma. Troškovi guma. Možemo i dalje. Dalje. Idemo dalje. V3. V3. Kolaž. Pod V. Papir. Papir. Odlično. Papir. Troškovi guma. Dalje. Srđane, birate vi. G4. G4. Marketinški. Trik. Ne. G2. Slogan. Reklama G. G reklama. Tako je, reklami. Hoćete da probate konačno? Materijal konačno. Materijal, tako je, odlično. Odlično, Dragoslave, evo i objašnjenja. Materijalni troškovi, gume i papir su materijali s kojima svakodnevno dolazimo u kontakt i reklamni materijal. I sada je moment da vidimo ko je danas bio bolji. 83 poena je osvojio Srđan, svega 3 poena manje Dragoslav.
Dragoslave, samo 3 poena razlike. Ja moram da vam čestitam i da kažem da ste bili zaista odlični danas. Prvi put na kvizu, je li tako? Da, prvi put. Dođite nam, molim vas, opet. Hoću, naravno. Svega 3 poena razlike protiv ovakvog protivnika je zaista, ja mislim, sreće. Čestitam protivniku na izvesnoj borbi i odličnom znanju. Mi vama darujemo poklon, odnosno službeni glasnik vam daruje poklon, tu prelepu knjigu ispred vas koja se zove Istorija beogradskih svetinja. Uživajte u knjizi i nadam se da se vidimo u nekom novom ciklusu, Dragoslave. Hvala. Sve čestitke vama. Hvala. 3 poena, dobro ste se izvukli. Izvukla sam se, Dragoslav je odličan takmičar, malo je možda u početku ga možda i trema uhvatila oko broja, posle se opustio i bili smo katastrofalni obojice, u ko zna zna. Dobro, dešava se, nisu vam legla pitanja što se kaže. Pobjeda svakako na vašoj strani, 4 pobjede i vidimo se sutra. Eto, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u večerašnjoj borbi naših takmičara. Bilo je neizvesno, bilo je zanimljivo. Biće još ovakvih emisija u ovom ciklusu. Družite se sa nama i narednih dana. Sve najbolje vam želimo. Prijatno!